Jedan mali disclaimer, ja sam i dalje pijana, ali ja želim da snimim ovaj video dok se još svega sećam, jer kako vreme prolazi, sve manje i manje stvari se sećam. I mislim da je fair prema, mislim najviše je fair prema meni da ja snimim ovaj video. Zdravo svima, ja sam Nali, dobrodošli nazad na moj kanal, kao što vidite po naslovu. Danas radim story time u mom 18. rođendanu. Pričat ću šta se sve desilo i bukvalno moj 18. rođendan se završio pre 3 sata. Ja sam počistila cijelu kuću i sad sam odlučila da snimim video dok još nisam ono zaspala, i pošto sam baš puno pila, ja se bojim da kada zaspem i kada se potpuno otreznim, prosto postoji mogućnost da se ja ne setim baš svega i da mi pola stvari izlapi. Naravno, ja bi se uvek sećala nekih određenih stvari koje su se desile, koliko su malo veće, ali ti nekih sitnih detalja koje ja vam želim da podelim sa svima vama, to naravno se ne bi setila, tako da ja zbog sebe želim da snimam ovaj video i verujem da će i vama biti zanimljiv. Ne mogu da pričam baš puno, ali prosto rekla sam razlog zašto snimam ovaj video. Osetim da mi je glas malo drugačiji, trudim se da zvučim normalno. Uglavnom, pričat ću vam sve što je sve od samog početka do pripreme. Trudit ću se da mi da pripremu malo skratim, jer to stvarno nikog ne zanima. Više vas interesuje šta je bilo na samom rođendanu. Pre svega želim da se zahvalim svima onima koji su bili i želim da se izvinim svima koje nisam pozvala. Ja sam trebala da slavim rođendan u restoranu Spartak i većina vas to verovatno zna. Ja sam sve to dogovorila sa svojim roditeljima, mi smo skupili par, mislim, to nije sad bitno, ali uglavnom bili smo spremni na to da ću ja slaviti rođendan u Spartaku. I sad, desile su se tako neke stvari u moje glavi. Ja sam shvatila neke stvari i shvatila sam da neki ljudi koji su bili na spisku, ne svi, ali moj spisak je sadržao 130 ljudi. I od tog 30 ljudi, joj Bože, ja vam pričam šta je meni tad bilo u glavi. I ja sam bila u fazonu, čekaj, ja sam 130 ljudi. 130 ljudi, od tih 130 ljudi, jedno sigurno 30, ne 30, nego 50 ljudi su ono u fazonu, ne bi mi se javili na telefon kad ih zovem, ono ispaljuju me svako malo za napolje i za apsolutno sve, ili me prosto mrze. E sad, ja sam saznala tu potresnu istinu, da mene jedan određeni deo mog razreda mrzi i tako da postoje neki ljudi koje ja gotivim, a mene ne gotive i stalno me pljuju i tako dalje. Ja sam odlučila da osobe sa kojima se ne družim, koji se ne predstavljaju kao da su mi prijatelji, imaju mnogo, mnogo više poštovanja prema meni, a te osobe meni mnogo, mnogo, mnogo znače, a ne bi, nisu na spisku zato što, mislim, ne družimo se i nemamo kontakt. I zbog toga ja nisam htjela da slavim rođendan u Spartaku i to je to, a i zato što nisam htjela da čekam mjesec i po dana da bi se to sve moglo organizovati, a i ne vjerujem da bi čak i tad mogla da zovem 130 ljudi jer ipak korona time uglavnom, a i žala sam više onako da proslavim sa nekim svojim bližim ljudima koji su meni stvarno dragi. I eto, uglavnom, ja sam imala jako velikih problema sa potražnjom kuće i apartmana i generalno stanova, bilo šta. Uglavnom, moj prvobitni spisak iznosio je tako 15-20 ljudi, stvarno, i to je bilo baš malo. I ja sam bila u fazonu daj šta daš, stan vamo tamo, kuća, bilo šta, stvarno mi nije bilo bitno. I ja sam tako tražila i apsolutno, mislim, preko bookinga sam tražila, ono, najgluplje mesto za traženje, nemojte tražiti ništa preko bookinga za žurke, iz prostog razloga, zato što će vam tražiti depozit, tražit će vam puno para, tražit će vam, mislim, nije to ništa puno para, zapravo je ovo najskuplje ispalo, ali naj, ali sad ćete skontati, čekajte, tipo uzmem 5-6 hiljada,
traže depozit tipa ne znam koliko, 5.000 još i sme troje ljudi i ta osoba nekako izdaje to, bude pored vas sve vreme. I mislim, stvarno, mislim ja i da putujem tako kao samo ja i još neko, tipa ja i dve, tri drugarice, i da mi neko kaže kao bit ću ja tu s vama sve vreme, ja bi bilo u fazonu ne bi. Tako da to je otpalo me i onda sam ja spavala kod drugarice, ona je slavila rođendan tako što smo spavali svi kod nje. I videla sam jednog mog druga, mislim poznanika druga, sad smo se baš sprijateljili. On je bio na nekoj žurci, ja sam ga pitala gde je to i on mi je rekao gde je i ja sam odmah sutrada nazvala tu ženu. U pitanju su apartmani Lena, ja želim njih, eto, besplatno da reklamiram iz prostog razloga, zato što žena koja ovo drži, ona je stvarno divna žena i onako maksimalno me ispoštovala, onako 150%. Ja nju još nisam vratila ključeve, ja sam i dalje ovde, ono, gore u velikoj sobi. Uglavnom, pokazat ću vam, ubacivat ću vam neke slike i neke snimke u toku ovog videa. E sad, šta sam još želela da kažem, ja se nadam da ovaj video neće trajati duže od pola sata, ali kako vidim, hoće. Uglavnom, nema veze. Slušajte. Šta sam htjela da kažem, izvinite. Ova torta baš i nije lepa, ja moram da priznam. Pored moje regularne torte koju ću isto ubaciti, ja sam uzela jedan cheesecake, ali o tome ću vam pričati kasnije. I ništa, uglavnom, ja sam bukvalno bila u fazonu, mama, tata, ja za 5 dana slavim rođendan i to je to, otkazujte Spartak, ja ne želim tamo da slavim i oni su bukvalno sve rekli kao dobro, to je tvoja želja, to je stvar, mi ćemo tebi dati pare, nebitno, to je sad već moja stvar sa roditeljima. Ali ja sam eto, bukvalno sve u 3 dana sklepala, s brda, s dola, goste sam tako bez veze zva. Mislim, nisu bez veze, to su odabrani stvarno ljudi, ali prosto, kako da kažem, razumete, nisam sad zvala mjesec dana unapred, nego tipa 3 dana unapred, što mi je možda greška, jer ono, ljudi, baš to sad neko, mislim zbog poklona, kao baš će biti neko u zonu, ja kao trčim za Nale, ono, ona je moja kraljica univerzuma, sad ću ja ono njoj da se spremam, da kupim, ne znam ti nija šta, tako da ono, bože sačuvaj, to mi je možda greška jer se ljudi možda nisu pripremili, ali su mi ispoštovali. Sutra izlazi video otvaranje poklona, koji sam već snimila, ali nema veze, sutra to izlazi. I ništa, ja sam potrošila, mislim, neću pričam toliko o cijenama, ali bilo je baš ono puno, puno stvari. Ostalo mi je malo jako alkohola, sve se popilo, jedno 3-4 balantajnice je bilo, 20 litara vina, onda tipa 2-3 vinjaka, onda šta je bilo, jedno 4 votke, ono, ne znam, bio je jedan džin samo jer nisam našla tonik i onda kao, bez veze mi bilo, pa kao ajde jedan džin. Ne znam, htjela sam kupiti tekilu, ali nisam imala više para, zašto, mislim imala sam što je najgore na kraju, mi je ostalo baš dosta, ali mislila sam da neću imati para i onda nisam kupila tekilu, jako me svrbe oči, jako, od ovih trepavica. I uglavnom, to je to što se tiče pića, što se tiče torte, ja sam to naručila sve, u Darabošu kiflicu i tortu, naručila sam tipa 11 kila kiflica i 2 torte. Stavila sam svoju sliku na tortu, to isto ću snimak da ubacim. Uglavnom to je to što se tiče nekih priprema i tako dalje. Sad kreće mnogo zanimljiviji deo. A to je što se desilo na rođendanu. Ja sam već evo pola zaboravila, ja ne znam šta bih rekla stvarno. Stvarno ne znam šta bih rekla. Pa evo, stvarno se puno, puno lepih stvari desilo za mene. Puno, puno iznenađenja, puno neočekivanih reakcija od mene. Ja sam se napila, ja ne znam kako i zašto, na koji način sam ja ostala skroz normalna. Meni, mislim, bio mi je muka, ali ne tipa da povraćam, nego da mi se ono vrti u glavi i da gubim kontrolu nad svojim jezikom, tipa da tako da pričam ili
tako malo da zaplićem jezikom ili joj, dalje sam malo pijana, izvinite, ono, možda mi čujete po glasu, ali ja sam popila odma, pre nego što su gosti došli, ja sam popila tri čaše Ballantine's čistog. Onda sam popila još dve čaše Ballantine's, to je već pet čaša Ballantine's. Onda sam popila bocu vina sama, jednu celu, ono, roze vino sama. Votku nisam pila, popila sam gutlja i vinjaka i to je to. S tim da ja taj dan ništa pre toga nisam jela. Mislim, danas mi je jako hladno, izvinite. Moram da se obučem. Ja dan prije toga apsolutno ništa nisam jela. I ja spada mi kruna. Dan prije toga apsolutno ništa nisam jela. Inače, kako sam bila obučena, ubacit ću vam slike. Ja taj dan prije toga kažem ništa nisam jela stvarno i to je baš puno. Ja ne znam kako se ja nisam isporučala, dušu ispustila. Mislim, ne znam. Ja jako poslednje vreme verujem da je kao da smo mi onako nekoj sudbini i da sad ne mogu ja ovako polupijena vama neke teorije životne da iznosim, ali tipa jako verujem u to da nekako Bog sve nekako žalje neke ispuni i onako baš lepo iznenadi ukoliko smo mi to zaslužili i ukoliko je to dobro za nas, sad verujem u to. Sad, ja sam tako došla, razumete, pila sam već, ono, baš sam puno popila. Ne znam kako mi, ono, izgubila sam kontrolu, sam vrištala. Ja se sećam da sam imala neke napade, onako, po 15 minuta da zabodem, da samo vrištim, ali od sreće, od šokova, od uzbuđenja, samo onako da vrištim i to mi je novo. Ovo je meni drugi put da se napijem, to mi je stvarno novo da samo vrištim, kao ne mogu sad stvarno, ali tipa kao smejem se, ali vrištim, samo jedan ton proizvodim i to tako ide. To pištanje, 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 svi oko mene se smeju, gledaju, to se sećam jedan moment u jednoj sobici manjoj i kao svi sedimo, mislim, ne si ovo par nas sedi, ja sam onako kreštim, kreštim, pa onda pomenem nečije ime i onda kreštim, kreštim, kreštim i kao ljubav moja lepa i tako kreštim, kreštim i nastavljam. E sad zložite ovako, ja sam se jako naljutila, ja sam imala inače profesionalnog fotografa, rekla sam samo da dođe prvih sat vremena i da me slika samo s gostima jer meni je apsolutno jako glupo sad kao da mi snima žurku i to, mislim, šta će mi to, mada i to je lepo, to moji roditelji kad sam ja bila manja sve su mi živo tako snimali, samo što nisu časovi polazak u školu snimali. Ja sam inače, tako da ja sam ono od prvog rođendana, ona sve kamerman i ne znam ti nija, zato sam i youtuber možda, zato što su me tako navikli. Ja, ajmo da se slikamo, snimamo, ja sam to voljela uvek. Uglavnom, eto imam tako sa svim gostima slike, skoro sa svim, neki su malo kasnije, baš kasnije došli, ali nema veze. Uglavnom, došle su meni tako moje ono jako bitni ljudi, dragi i uopšte bilo je baš onako slatko, veselo i tako dalje, ono, ništa specijalno. E sad, ovako kad pričam sad, ja sam pola zaboravila šta je bilo i ja sad ne znam šta hoću da kažem, ništa nisam rekla u ovom videu. I osim se kao glupača neka, onako, kao šta je bilo na svom rođendanu, pa ne znam, pa stvarno ne znam, mislim, znam, ali ne znam. Mislim, evo, ja vam kažem, svakih 10 minuta ja zaboravim po pola sata i ja ću zaboraviti sve do sutra. Tako da, moram da pošaljem poruke zahvalnosti svima koje se još sećam. Evo, uglavnom, meni je moja drugarica, jedna od najboljih drugarica, mi je dovela gosta iznenađenja. I svi su znali da će da dođe ta osoba, samo ja nisam znala što je to nekako logično. E sad, ona je meni dovela moju simpatiju i ja sam bila jako, jako srećna. E sad, i njegova dva druga. I uglavnom, ja sam jako bila srećna zbog toga. Ja njih kad sam videla, znači, ne znam, ja sam bila šokirana. I oni su bili šokirani i ja sam rekla šta je ovo, voziti. I bila sam jako onako srećna i bila sam što ono, jao. Ne znam, baš sam bila srećna i ne znam, mislim, stvarno, stvarno sam bila srećna.
njih kad sam videla, onako, ne znam, bila sam u zonu plakaću od sreće, onda nisu htjeli da se slikaju sa mnom, ono, koji blam, nagovorila sam ih da se slikaju, ali, kao, ono, blam. Ali, ne znam. Sad ja mogla pričam o simpatiji, kako on bio lep, kako sedao na stolici, ali to je jako glupo da pričam, Ajoj, bože, kako sam glupa i tako, baš je me lepo ispoštovao, hvala mu. I to mi je baš onako drago, ono, oni koji nisu znali da ću doći bili su šokirani koliko i ja, ali iskreno to mi je bila stvarno najveća želja, ja sam želala njega da pozovem, ali mi je bilo apsolutno glupo jer smo se mi čak bili nešto i posvađali, mislim nismo se posvađali nego sam ja bila ljuta i ja sam njega izvređala najstrašnije. Ja kad mi pukne, kad dobijem nervni slom. I ovo može slušajte, i da ti sad kreće smiješan deo. I ništa. Oni su bili tu, bile sve onako normalno, kao, mislim, ni ne sećam se, nemam pojma. Ja znam da sam, tipa, imala neke tikove, da ja, i o Bože, uviću se, koji grim, što sam se toga setila, ja sam imala neke kao tikove. Ono fore kao, tipa, pusti za neke pesme za ples ili koje nisu za ples i ja tu plešem, ono, kao, ne znam, ja sam htjela da ispadnem neka riba, a mislim, ne znam da sam ispala riba, verovatno nisam. Verovatno nisam. Ali nekako bilo mi jako smešno i on kao bojaš pleži, a ja razumete ono trezem, trezem, ono Teodora Džekverovića na aparatima. Baš sam ono, mešaj, mešaj malo svaku noć u zore, sad ono da vam ne kažem i to je bilo baš kriminalno. I slučajno sam prosto, da, vidite ovo, ja sam ovo polila vino roze, ja uzela flašu, znači celu flašu sam tad popila, lila sam u sebe. Kao, ja ne znam, fuj, ono, odvratna sam sama sebi, sad kad se setim, ono, bljak, baš sam klošarka. Ja sam uzela vino cijelo, ja kao pijem, otvarala sam flašu, rekao, ovo je moje vino, kao, to je moja flaša, i ja sam bukvalno, samo kao, pa prestanem. Onda sačekam, dve, tri pesme prođu, i ja opet, ja sam tu tako popila, tu flašu, bocu vina, Kad sam ja popila pet čaša, evo, da, pet čaša Balantajnca i bocu vina, znači, ja ne znam kako se, ja nisam ispovraćala ko majka, znači, ne znam, nije mi jasno. Ja sam samo počela tako nekontrolisano da se ponašam. Znači, bila sam u fazonu i ja on, ne, ja sam se zetila, ja sam lošla i pa niko, e, ja mogu tebe da zagrlim, on kao, možeš, onako, ja, Bože, mogu mi kako bi okrič. Da, ja se sećam, ja sam samo rekla kao, ja, izvini, kao, ti si naviku već od na mene, da sam ja jako cringe. A on, ako gleda, čovek ne vruje. On ne veruje da sam ja baš toliko retardirana. Mislim, znaju svi da sam ja retardirana, ali toliko baš ne. I zato mi je bilo jako smiješno. Neki ljudi su mi jako ispali dvolični što se tiče nekih stvari. Ali jako. Tipa neki, ne. Ja poštujem jako ljudi ako kažu jednu stvar, drže se toga. Ali ne volim neke ljude koji lažu, koji pričaju meni neke stvari čisto iz ne znam kakve oni koristi imaju od toga da lažu mene i da budu dvolični. Ne znam, sad ne mogu, ja neću da dajem neke primere jer bit će mi jako glupo, ali meni je glupo kada neko dođe, sad ovo je uopšte nevezano za te moje goste iznenađenja, nego ovako generalno, sad se toga setila. Znači, imam ja tako par drugarica koje su stvarno onako potpuno iskrene. Tipa ako kažu ja negotivim neku osobu, ona je negotivi i neću gledati s njima. Imate sad neke osobe koje su ufazono, ja kako ja volim neku osobu, a sa strane će da urade toj osobi nešto najgore. A ovaj, tako, no, ne znam. I obrnuto, tipa nekoga negotive pa će da blesni kao ja,
kao moj i tako, to mi je jako glupo, ja ne volim baš takve ono dvolične ljude i onda sam kao, i tipa ko zna ti ljudi onda verovatno i mene tako pljuju, kao dobri su se, onda u stvari me pljuju, to sigurno, ali dobro, nema veze. Onda za neke ljude koji su mi tako svi govorili kako su odvratni kao osobe, kako su bezobrazni, oni su ispali bukvalno ono kraljevi prema meni. Stvarno onako najbolji. I uglavnom, iz nepoznatog razloga, osobe koje su jako pljuvane prema meni ispadnu mnogo dobre i ja nemam, ne želim da pljujem osobe. A s druge strane, neke osobe koje su kao jako dobre i sve to, kao duše, mace, kuce, ne znam ti ni ja, prema meni ispadnu u 90% slučajeva velika govna. Da se tako izrazim, pada mi kruna, izvinite već, joj, meni se tako spava, ja ne znam što pričam. E da, slušajte. I sad, da kažem, to je meni jako čudno bilo, što u momentima ja otišla napolje da dočekam, ne znam koga sam ja čekala, ne, ja sam ispraćala nekog, i ja vidim mog bivšeg Simpija, mrtav pijan ide po ulici i kao on dolazi, znate. Ja kao, razumete, samo što mi se nije srušio pred kućom i sad kao on došao. I meni to jako bilo smešno, zašto bukvalno sve osobe u životu, ja koja sam bila zaljubljena, meni su se pojavile na žurci. To mi je baš onako, what the fuck, razumete. Dobro, ne baš sve, ne, lažem, ne sve, ali velika većina, što je meni onako baš čudno bilo. Ali eto, bilo mi smiješno, onda posvađala sam se sa jednom osobom, na kraju smo se pomirili. Mislim, ne znam, ja nisam uopšte, ne znam, ja sam tako pijena, ja sam onda vređala svakog, mislim, ne nego tako jednu osobu, tog mog bivšeg simpija, ja sam bukvalno se derala njega. Priznaj da si ispokreten, oprostit ću ti ako kao, oprostit ću ti ako priznaš da si govno, reci ja sam govno i ja ti sve opraštam. Znači to meni tako smiješno, sad kad se ja setim kako sam bila retardirana i dođem ja njemu kao, ti meni moraš da platiš kao 8 meseci plakanja za tobom. Ti si ispogovno, ja sam bolja, ja sam ne znam ti, ja sam tako, baš sam bila ona najveća kučketina i razumete, čovjeku nije dobro, on je pijan, a ja se derem na njega, a ja isto pijan, razumete, ona, ja se derem na njega, klošar u jedan glupi, vamo tamo i ono, haos, kritično. Za to vreme su skoro svi otišli, bukvalno pola njih je otišlo. E, onda kreće after. Ja to zovem after, iako nije uopšte bio after. Gde su dolazili tako neki ljudi nebitni. A šta znači nebitni? Pa znači nisu pozvani, da ja ne znam ko je to. I sad, ja sam toliko bila pod utiskom sreće. Ja sam stvarno i dalje srećna, ali ne znam, sad, jako sam umorna i onda ne mogu, i onda se sad još treznim i alkohol i ono kao malo me jako, mislim šta malo druže, boli me glava jako. I, ali ja jako dobro podnosim alkohol i meni čudno i kako se ja nisam potusirala, da jela sam jako puno torte pa zato. Ja se nadam da ovo što ja pričam ima smisla jer ovo je jako kriminalno, ona. Ali eto, dok sam naš mi kanal bolje sve nam kaže. A ništa vam nisam rekla, verovatno. E tako, baš sam bila srećna i najsrećnija osoba na svetu i ono, bože, ja ne znam, u jednom trenutku mi smo svi sedeli dole kao nas par i bio je jedan moj drug i taj moj bivši simp i dve moje drugarice i mi smo tako pričali, ja ne znam šta sam ja pričala,
Jao, da, jao, Bože, slušajte, ja sam tako rekla, kao, moj mišni simpatiju, kao, ti si nesposoban, ni za šta, kao, moj sadašnji simpatija je bolji od tebe. I tako sam mi pričala, kao, ti si deblji od njega, pa imaš više sala za grljenje. Bože, kriminal. Znači, mene treba strpati u zatvor za moje izjave kad sam pijana. Znači, ali to se sjećam zašto smo mi svi ponavljali to kao kako si to mogla da kažeš. A dobro, baš me briga zato što se ono, mislim, ne znam. I tako imao sam neke momente kada ono, samo razmazujem tortu po tanjiru, onako. Uzmem jedno parče i razmažem po tanjiru i bacim. I to sam mi se radila, ne znam zašto. Mislim, jeftina je torta svakako, ali to nije razlog da se torta baca. I ne znam, jako sam čudna, jako se osjećam kriminalno, cringe. I ova istorija nema smisla, ja se više ničeg ne sjećam. Sjećam se da su me tako neke osobe na kraju iznervirale, da sam ono, neko tako random ko došao razbio vrata. Onda, da, ja i moj drug smo se svađali oko krune, on mi je uzao krunu i ovako je stavio krunu, služite, ovako je stavio krunu kod sebe i ja njegu ovako zagrljela da uzmem. Onda kao krunu, on je tu i ja drži oko krunu, a ja ovako kao zagrljela oko da uzmem krunu. I on trči, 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 a ja trčim za njim, on mene vuče sa sobom, znači, kriminal, to mi je smiješno. Mi smo razbili ormar, zato što sam ja njega gurnula na ormar. Znači, Bože, ja nisam normalna, a meni je bilo lepo i onako, ne znam. A bojim se da se ničega neću sećati, jer toliko naleta sreće, odjednom sve živo se desi, onako bude prelepo sve i ne znam da li je to zbog alkohola. Ja imam dve krajnosti, ili plačem i sve mi je tužno i ono, hoću da se ubijem fazom. Bukvalno, ono, bukvalno, ili sam toliko presrećena da ne znam, zavisi šta se dešava u tom trenutku, ali danas sam bila toliko srećna i pamtim moj rođendan kao veliku, veliku, veliku sreću. I ja ne znam šta bih vam više rekla. Na kraju mi je iznerviralo. Inače, da, hvala svima koji su ostali da mi pomognu da čiste. Svi su se, ono, tipa pre rođendana, pre 2 dana, svi su prijavljivali, ja ću ti ostati do kraja, da ti pospremim. Znači, ti koji su to pričali, oni su otišli skroz. Kako su, mislim, ne ljutim se ja na njih, ali one koje nisam očekivala, oni su ostali baš, baš, baš skroz onako očistili su. Mislim da su čak uradili veći deo posla nego ja. Jao, izvinite, stvarno, meni nije dobro. Meni je buka jako. Izvinite, meni stvarno nije dobro, meni je tako muka i tako mi se spava. I dođe mi samo onako da umrem. Trenutno nije mi, i onda se setim, bilo mi tako lepo i sreća i radost i sve. Ali ja, sad mi se tako spava. Ne mogu ja ovo. Izvinite, stvarno mi se spava i glava me pokida. Znači imam urlog, ubija, ono, trezna, mamurna, ono, ne znam ja šta sam više, baš sam srećna. Moram da napišem poruku svima, kao hvala vam što ste bili i te gluposti. Mada možda neću, ne znam. Dođem kući spavaću, sutra bežim sa matematike. Ne pitajte me ništa, ono, ne znam šta se dešava u školi, bukvalno, ono, kamo li lektiru da čitam. Jo, i lektiru, 3 lektire treba da pročitam. Haos, kriminal. Nešto je šušnulo tamo u kući. Ja sam sama ostala u ovoj kući. Moram još malo da počistim i da dam predam ključeve nazad. I to je to.
Eto, ne znam. Ne znam, da, neke osobe na kraju. Bože. Možda neko s vama došao. Ja se jako trepam da ja možda im duhove. Ma ne vrem, da je pucaju flašama, pucaju. Možda stvarno imaju duhove. A dobro, nemam, pustite. Jo, izvinite, glupa sam pustila Milanovića. Svi. Bože, svi ja samo. Jo, Bože, izvinite stvarno. E da, slušajte što sam htjela da kažem. Ja. Meni stvarno nije dobro, tako mi boli glava, vrti mi se skroz. Sve. Dobro, pustite me na minu. E, sad slušajte. Što ću kažem. E, možda sutra ponovno snimim ovaj video. Ali, nekako ne vam pojma. Evo. To je zemlja simpatije bivšoj kao. Jo, hvala ti, brate, za preglede na YouTube-u. Jo, hici, znači, ja sam sebi retard. Šta sam htjela kažem? Da, na kraju se me neke osobe iznervirale. Zašto su jako nekulturne, nevaspitane. Što su mi pola ljudi pokrali piće. Svo piće što je ostalo, tipa, ono vidim kradu, nose, mislim, ne razumem. Ajde da su to oni donali, ali meni niko ništa, mislim, ne niko ništa, ali tipa ti novi, ono što su došli, ono, navrat na nos, oni ništa nisu donali. Ono, jedva sam ih isterala napolje, znači, ono, tako nekultura, nevaspitanje. Da ulaziš tako nepozvan kod nekog, to mi je baš onako ono kriminalno ponašanje, nevaspitanje, level milion. A te ljude niko ne pljuje nikad, znači to meni tako glupo što se ti ljudi kao normalni i tako to. Više ljudi mene pljuju zbog, tipa što snimim za YouTube, nego tako neke nekulturne poteze. Ili tipa kad krenu da mi kradu, mislim, ja meni ne trebaju, mislim, ja ne pijem, to da ne pijem, mislim, pijem, ali ne pijem, ne znam, samo na žurkama i tako na neke prilike, spet, onako, razumete, meni taj alkohol u suštini nije toliko neophodan da ću ja sad da umrem ako ja nemam. Ali, mislim, pitaj me, brate, da li mogu da uzmem ovo, da li mogu da, ostalo je malo, meni se to pije, ili mogu da podnesem kući, ja ću reći da, jer mene ako neko nešto pita, ja ću reći uglavnom da, zato što ne želim da ispadnem bezobrazna i ako me već neko lepo zamoli, super. Ali ako je neko toliko bezobrazan da uzima sam od sebe, to je meni kriminalno i to ne može da se radi. Zamislite vi, ti sad uđeš kod mene, dođeš kod mene kući i uđeš, uzmeš, otvoriš frižider i tipa ono, ja, sviđa mi se ova salama, kao uzet ću ja, mislim, kao. I poneću kući kao treba mi, mislim treba i meni druže, ona ne razumem. Tipa, vidjela sam neku devojku koja je kao mi je drugarica, mislim, ja nju baš ugotivim, mislim ono. I ona mi uzme ovako votku stavi u jaknu i kao, nje gledam izvine, kao šta to je tvoja votka, to šta? Kaže ne to je tvoja, kaže vrati nazad, mislim. Toliko me ta osoba razočarala, ja sam besna, malo reći. Mislim, šta litar votke, tipa koliko košta? 800 dinara, boli me briga za 800 dinara, da mi je rekla, ono, tipa, bilo je, moj drug mi je tražio pare, ono, moje pare od rođendana sam ja dala, tipa, 500 dinara za cigare, kontaž, ono, najskuplje cigare su uzeli, zašto su potrošili njihove, nije to bitno, ja ću dati, razumete, čak i svoje pare od rođendana daću, razumeš, daću ti 800 dinara, nije mi problem. I da mi je rekla kao uzet ću tri flaše votke. Ja bih rekla dobro nosi. A nije mi lepo tako kad krišam kao da ja ne znam, kao da sam ja kreten koji sad kao tu ne zna i sad kao evo nosite svi sve. Mislim, kao da sam malo, sad kao to može proći kod mene, sad kao vi ste nešto mene zajebali, vi ste opasni, jeba. Ne može tako, ne može tako. To je nekulturno i nevaspitano i ja sam ljuta, brate. Ne možete se podljačiti kao seljaci, molim vas, evo ja vas učim ako vas roditelji... Ako vas roditelji nisu naučili, nemojte uzimati. To mi je ostalo ono,
ono urezano skroz, ono tipa sad ti meni da uzmeš ono, ne znam. Bože, sačuvaj, ono kriminalno. Tipa, ono bilo ljudi koji su svi su gledali u frižider, naravno, niko, redko koja se tu uzimao tako bez mog znanja, kao pitaju ima li ovo, mogu li ovo, i tako to, i to je to, tako. I tipa, ono, smiješno mi bilo, a neću sad o tome da pričam. To sam htjela isto da komentarišem, ali to mi je jako bezobrazno, tako da neću. Ali ono, iskreno da jako mi je drago što nisam slavila rođendan u Spartaku. Jako mi je drago što nisam slavila rođendan u Spartaku iz mnogo više razloga, zato što bi to bilo mnogo glamuroznije, ja ne bih mogla da obučem šorce ni ništa, morala bi da budem u haljini, mislim ne bih morala, kao eto. Ovakve žurke bi stalno pravila, ali sa određenim brojem ljudi, tipa, ne znam. Ne znam, mada, mi smo, otkako je ovo korona, i to, ne znam, evo već su ljudi u dva odlazili kući i bili su u fazonu, ja ne mogu više. Došli u pola, 10, 10. Tako da to je jako malo, razumete, prije je bilo ono 6-7 sati, milion godina ono slavlje, veselje, a ovo sad je bez veze, mislim. Ja mogu da žurkujem do preko sutra. I ja ne znam odakle mi, to sam povukla na tatu, verovatno. Da ja ne povraćam nikad od alkohola, sve ono nikad ne povraćam, nego tipa ono budem agresivna ili ne znam. Joj, kako mi je hladno sad, joj Bože. Budem tipa agresivna, na primjer, ono, izvređam te na maksimum. Znači, ako nekog negotivim, a pijana sam, ja ću to da kažem samo tako. Isto tako, ako nekog volim, obožavam, isto ću lagano da kažem. Ono, ja sećam prvi put kad sam se napila, ja sam svog druga, ono, skakala na njega, ono, grlila ga, bilo što sramota bilo, ono. Ali nema veze. To mi je dobar drug, on je razumao to, moje divljanje. Sad je pola sedam ujutro. Ja evo već se treznim od tri. Znači ja se 3 sata već treznim, ja sam i dalje pijana, i dalje ne znam što pričam, i dalje mi uopšte. Nije dobro. I nije mi jasno gde se nalazim. Ja jedva čekam da dođem kući da spavam, jer ovo ovako više ne može. Ja u 9 idem kući, moram još da pospremim, da spakujem ono što je ostalo i da idem. Jedva čekam da idem kući, da spavam. Jo, ja čujem stalno neke zvukove, glasove neke. Mislim, ne glasove, nego neko šuškanje. Jo, Bože, ubiću se, ja stvarno nisam normalna. Možda je to zbog alkohola. Ali baš dobro podnosim alkohol, mislim, ne znam, možda. Inače, eto, to je to. Ja ništa nisam na kraju rekla. Ja se ničeg ne sjećam. Ja ne znam što sam rekla. Ne znam što sam rekla. A kamoli što se desilo sinoć. Ne znam. E, moja ja. Živote. Znam da je bilo dobro svima. Ja se nadam. Da se niko nije smorio. Mada, nemam pojma. Plakaću, majke mi. Meni se plače od muke. Fuj, pojela sam komet tanjira. Bože, kako sam ja glupača. Fuj. Lep je ovaj cheesecake, ali muka mi je. Ljudi, idem ja, ćao.